Ja ti morat ću tu pozdrav. Sad ću polako popi kafetin, šta ti je? Ne, nego kaže da sam kraljica. Pa ja bi rekao da li ti si gleda. Da, da. Jedino objektivno. Kaže da upoznam kraljicu. Ovo je jako bilo lepo. Ovo je iskreno bilo. Dođi, zovete me. Hvala, brate moj. Čekaj, koga još nisam upoznao? Ajde s nama, vama. Oni će da te smeste. Sonja je vođa. Ali sam ja bio žedan, ljudi. Može, može.